Želim da vam se zahvalim što ste danas ovde. Smatram da je ključno i veoma važno što ste došli. Ja, nažalost, nisam imala priliku da razgovaram sa vama kada ste bili gost, ali moram da kažem da ste nas zapitali, da ste bili fantastični kod naše kolege i da je ono što ste razgovarali sa Galebom nekako bilo i najava i uvod. Čini mi se da bolje razumete ovo vreme i šta se dešava i koliko ga ne razumemo u matriksu koji živimo. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam. Hvala na pozivu, mada je ovo za mene jedan od najtežih razloga zašto dolazim, jer je povod s kojim ste me pozvali toliko tragičan da, naravno, kao i svi građani Srbije, imam potrebu da izrazim svoje najdublje saosećanje i jednu groznu emociju koja nas sve potresa i naše društvo, pre svega saučešće roditeljima koji su izgubili svoju decu i saosećanje onima koji sede ispred kliničkog centra čekajući da izađu njihova deca koja su tako teško povređena. Tako da je razlog što sam ja ovde došla, razumem vas potpuno kao medije, ovo je moje, moram da priznam, jedno od najtežih gostovanja, ali hvala vam na lepim rečima. Hvala vama što ste došli, uopšte vam se nisam zahvalila kao novinar i uradnik, već kao majka. Jel mogu da krenem od onog dela koji mene privatno zanima? Šta je sa bolestima zavisnosti od ekrana koji svi imamo ispred sebe? Bez ideje da upiremo prst, bez ideje da to bude lobna veštice, ajde da nam objasnite šta radimo deci, šta radimo sebi, da li postoji šifra, da li se ljudi leče i da probamo da razumemo jedan trenutak koji čak nije ni zakonski dobro regulisan. Pa evo da počnemo od onoga da li postoji šifra. Znači, bolesti zavisnosti, koliko god one velike, poznate i stare jesu, ove nove bolesti zavisnosti ili kako mi to zovemo bolesti zavisnosti ponašanja, behavioralne ili nehemijske zavisnosti, jesu po novim klasifikacijama svrstane. Među njima na prvom mestu je svrstana zavisnost od patološkog kockanja, a bolesti zavisnosti od video igara, igara na sreću, zatim zavisnost od interneta ili društvenih mreža, zavisnost eventualno od kupovina, zavisnost od prejedanja, zavisnost od binge-watchinga i tako dalje, još uvek nisu dobili svoje šifre čak ni u novim klasifikacijama koje su u američke klasifikacije, a ni u našoj klasifikaciji. Ali se one off-label, kako mi to kažemo, ipak leče, naročito u našoj ustanovi i sve više mladih ljudi koji dolaze zbog ovih vrsta zavisnosti. Mi imamo centar za mlade koji vrlo uspešno radi ovaj posao. Sad odgovorim na ovaj drugi deo pitanja, a to je da li postoji, mislim, da li prosto svako konzumiranje interneta, telefona i tako dalje jeste ili nije. Brojke jesu frapantne i činjenica jeste da mi u proseku provodimo negde od par sekundi do dva minuta pokušavajući da primimo sadržaj koji nam nude određene informacije na internetu ili na društvenim mrežama, ali s druge strane, to negde iznosi oko 4 do 5 sati dnevno kod većine stanovništva u Sjedinjenim Američkim Državama. U evropskim zemljama je to diskutabilno. Japan je tu naravno najbolji, sa negde oko 2,5 sata provođenje vremena na mobilnim telefonima. Jedna od najgorih zemalja su Filipini, gde je recimo prosečna upotreba mobilnih telefona preko 6,5 sati. Dnevno? Dnevno. Po stanovniku. Čekajte, su Japanci najbolji? Najbolji su. Sa 2,5? Da. Gde smo? Pa mi nemamo tu, nažalost, vrstu statistike koliko mi konzumiramo mobilne telefone, ali svako od nas ima one i time screen, ili mislim vreme koliko provedemo. Sad, mnogi od nas, naravno, koji su u izvesnim godinama, tvrde da ne mogu zbog posla, zbog maila, zbog različitih razloga da se odreknu mobilnih telefona. Međutim, ono što postoji, to jeste trend odvikavanja na neki način ili samocenzure u upotrebi mobilnih telefona, te tako danas imate aplikacije koje se zovu, na primjer, mindfulness i tako dalje, koje idu na to da ne scrollujete, nego da zapravo mobilni telefon koristite da upražnjavate konzistenciju svoga dana, radnog vremena, da naučite nešto pametno, da imate brain exercise, znači vežbe mozga i slično, što je jako dobro. Ali, naravno, postavlja se pitanje da li je to sve zajedno štetno ili ne. To vam je kao da imate jedan prozor u svet i da sad sedite u sobi samo s jednim prozorom u svet. I ako nećete da izađete iz te sobe ili da otvorite drugi prozor, vi ćete stalno gledati kroz isti prozor i vidjet ćete iste stvari. Internet daje
apsolutno božanstvene mogućnosti, to je činjenica, ali nije nekad loše izaći u svet. Ja moram da kažem da sam na jednom od medija ovih dana čula od strane našeg veoma poznatog reditelja da mi, a pre svega mladi, živimo u virtualnom svetu i da je to njihova realnost. Mislim da to nije tačno. To vam je kao da imate dve jabuke, imate onu fantastičnu jabuku koju ste kupili u nekoj od tržnih centara koja je divna izgleda, ima neobično ime, potpuno kad je vidite rekli biste pa to je jabuka kao naslika, ne imate onu drljavu nikakvu šugavu sa pegicama jabuku i ovi sad kad ih pomirišite, a zapravo ova ima miris, ova nema. Znači internet nema neke kvalifikacije, on može potpuno da imitira svet i veoma je koristan, ali nema miris, nema ukus. Znate, stvaran svet imam, tako da mi uvijek moramo da napravimo distinkciju između ove drljave jabuke i ove vrlo lepe jabuke koja na prvi pogled, mislim, ja sam htjela da vam donesem, ali nisam našla dovoljno drljavu jabuku sa pijace da vam donesem, da bi to bilo onako, da, lepo i objektivno, jer televizija i mediji vole objektivno. Da, u trenucima kada nam je potreban razgovor ove vrste, želimo, i nije to baš najgora osobina, da što pre dođemo do izlečenja. Kako da razmišljamo o tome? Koliko sati, koliko ne smemo da zaboravimo da time što decu pustimo, jer hoćemo da im damo, da im se dodvorimo, činimo im veliko zlo. I ono što me jako interesuje, pored bolesti i zavisnosti, koliko ova naprava koja se zove telefon, a kroz nje društvene mreže i kompjuter, može da menja svest mladih bića i mladih stvorenja? Pa ako biste me pitali koliko vremena, prvo bi morali da počnemo od toga da li uopšte dati deci u kom uzrastu. Znači, stručnici se slažu prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji da ne bi trebalo da deca ispod 6 godina koriste uopšte mobilni telefon ili ustanovljeno, i to još uvek stoji u kodeksu Svetske zdravstvene organizacije, da je on štetan za decu ispod 6 godina. Ono da je štetan za odrasle je negde netragom nestalo. U prvom trenutku je postojalo nekoliko istraživanja koje su ukazivale neeventualno ako da razgovarate duže od 10 minuta da možete dobijete takvu vrstu zračenja koje bi u nekom trenutku možda provociralo tumor mozga. To smo negde izgubili. Izvinite, profesor, naš biolog Vladimir Cmiljanović, koji ima ideju i radi na jedno od 4 vakcine protiv određenih vrsta raka, on je stipendista švajcarske vlade, ima firmu u Švajcarskoj, radi ovde, je prilikom razgovora sa njim, kada sam ga pitala i o aerozagađenju, u aerozagađenju je sve mu rekao da on telefon ne stavlja na uho. Nego ga koristi na speakerfonu. Tako je. Znači, sad ste rekli jednu jako važnu stvar. Da. A to je da ponovo pričamo o interesu i ponovo pričamo o nekim stvarima. Da, to je nestalo. Putevi novca. Da, to je nestalo. Sad, koliko bi deca trebalo? Roditelji se kunu da deca provede oko pola sata na telefonu, što naravno nije tačno. Počeš od najmanje dece koja uspešno budu na neki način zakovana za mobilni telefon. Ako nije mobilni telefon, onda je dečiji tablet. Dečiji tablet, mislim, ne mora da bude pravi. A imate mnogo dece koja je ispod jorgana, da ne kažem ćebeta, kad roditelji zaspu, mislim, zapravo igre, igrice i rade sve ispod potpuno tajnovito. Sad, tu je zapravo, mi smo čuli u poslednjih nekoliko dana 10.000 puta izgovorenu rečenicu koju ću sada samo da ponovim, ja sam ispričala mnogo puta, to je razgovarajte s decom i neka deca razgovaraju s vama. Uopšte nije point u tome, to zvuči strašno psihološki i vrlo sterilno. Razgovarajte s decom, kao da su vam deca sad u susednoj divno namještenoj sobi i sad vi kažete kuc kuc, da li mogu da ti se obratim? Da li si spreman da sa mnom razgovaraš? Kad budeš bio spreman, razgovarat ćemo. Roditeljstvo podrazumeva interaktivan kontakt. Roditeljstvo pre svega podrazumeva da se bavite svojom decom, da se igrate sa svojom decom, da pravite gluposti, da imate jedno malo tajno mesto gde ćete sa svojom decom da se igrate i da pravite gluposti. Roditeljstvo podrazumeva da budete roditelj, a ne drug, da ne budete general, ali da ne budete ni sluškinja. Znači, roditeljstvo je nešto prilično kompleksno i ne sastoji se samo od razgovora. Ono se zapravo sastoji od svega ostalog, a ne samo od razgovora. Pa onda to roditeljstvo između ostalog podrazumeva i da zajedno možete
da kreirate nešto na mrežama, da pratite i da selektujete šta bi bilo dobro, da se igrate, da snimite zajedno video ako hoćete ili selfie kao challenge, mislim na TikToku, kako mi zajedno kuvamo, kako nas dvojica se zajedno recimo spremamo za maskinvol ili kako se spremamo za, ne znam, fudbalsku utakmicu ili radimo nešto zajedno. Znači, jednom rečju da roditeljstvo, pošto ona ne može da se vrati vekovima unazad, ono mora da prati savremene trendove, ono može da koriste vrlo uspešne internet i društvene mreže, ali da ih koristi na kreativan način. Da se to i deci pokaže da, pored tog sabiranja misli, jer, znate, naš mozak prima neverovatnu količinu informacija od strane društvenih mreža ili nije bitno interneta, toliko brzo i u toj količini da mi to ne možemo da pratimo. Naš mozak kroz njega samo prolazi, znate, samo prolazi. On ga, i šta ga zabrinjava i šta ga, znači, ekscitira ga samo brutalno, užasno, krvavo, dramatično, neočekivano, nikad viđeno. Ali mogu da vam postavim pitanje, izvinite što vas prekidam, ali zašto je tako? Zato što smo... Zar nemamo isto tako dobru emociju kad vidimo jednu fenomenalnu ljubavnu scenu, kad neko postigne gol, kada neko otpeva lepu pesmu. To isto donese toliko... Da, ali to vi i ja. To nije plasirani sadržaj. To vi i ja. Stvarno, postoji tolika razlika između generacija. Ne, nego vi i ja dobijem algoritam. Znate, ja imam divnog mačka i ja kad odem na Instagram, ja dobijem algoritme divnih mačaka. Znate, non stop. Vi dobijete algoritam nečeg što vas interesuje. A šta je sa sadržajem za decu? A deca dobiju algoritam onoga što ih najviše impresionira i traže. Da je neko decu naučio da razlik koju različite vrste kaktusa ili cveće i da im to bude algoritam na nekoj mreži, oni bi dobijali non-stop. Znate, mreže su projektovane od strane vrlo pametnih ljudi koji rade na institutima, koji su između ostalog kreirali TikTok, koji su pomogli, mislim, Google i tako dalje. To nije nikakva tajna. I ti ljudi prave algoritme da se dopadne. Ono što vi često gledate, vi ćete gledati još češće. I to ćemo samo da vam serviramo. Nećemo da vam serviramo sada putevima, ne znam, lepote Srbije. Znači, ta ideja slobode i ta ideja velikog prostranstva u stvari je samo privid. Jeste. Vi dobijate samo ono što tražite, a nikako ne preporučuje se nešto što je dobro. Vama AI, znači veštačka inteligencija, algoritmom daje ono što vi najčešće gledate. Znači, to je vrlo jednostavno. Ja sam primetila, ako ja sada počnem da pratim, ne znam, nekakve razmišljenja o Trumpovoj politici na Instagramu, ja ću biti zasuta reelovima koji su vezani za Trumpovu politiku sa svih mogućih strana. Znači, meni se neće pojaviti ništa slično. Zato je problem u tome što bi mreže, internet trebalo da roditelji zajedno sa decom otvaraju u onim opsezima i u onim interesovanjima koje su pozitivna, afirmativna i lepa. Ali da nikada ne zaborave da je svet oko njih ono u čemu oni žive. Oni u tome ne žive. Oni to konzumiraju. Ali oni žive u sobi. Ne žive u virtualnoj sobi, iako bi voleli. Oni jedu tu hranu. Oni ne jedu tu hranu koju je neko lepo slikao i ko zna kako obojio veštačkim bojama da to izgleda fantastično. Oni nisu u tim besnim automobilima. Njihovi roditelji voze. Znate, to je jedna fake varijanta. Ali šta je tu suština? Zato što svaki klik izaziva porast dopamina u organizmu. Kao da ste uzeli sada kokain. Kao da ste popušili joint. Čekajte, je li to baš tako? Baš tako. Znači, damo deci telefon. I svaki lajk koji on... Svaki lajk... Ali dajte... Njemu se luči. Izaziva hemijsku reakciju, a nemamo šifru za bolest zavisnosti i da li smo ljudima, malim ljudima kojima treba da imamo starateljstvo, dali smo u ruke nešto o čemu nemamo svesti i znanje. Vi ste super rekli. Mi smo dali, mi smo izmislili, naše generacije su izmislile i vaše i sad ove malo mlađe prave video igre i tako dalje, ali mi smo krivi. Mislim, možemo da linčujemo Bill Gatesa, Zuckermana i tako dalje, od toga nećemo imati neke koristi, možemo da kažemo vlasniku Masku da je, mislim, stvar sa Twitterom gotova, ali ništa od toga. Znači, za sve ovo su odgovorne moje generacije i mlađe od mene, i možda malo starije od mene, i mi moramo da budemo sada svesni toga šta smo uradili. Ali to ne, u dobroj nameri smo možda nešto hteli da uradimo, ali još uvijek možemo to na neki način da modulišemo. Možemo da probamo. Jedini problem, realan, priča je profesor malo o tome,
je kako da roditeljima objasnimo da negde greše, kako da stignemo do njih, kako da ih naučimo, kako da ih motivišemo i slično. Mi na tribinama najmanje imamo roditelje, kad pozovemo dođu tri roditelja, a dođe recimo 30 roditelja. Gde na tribinama sam? Kad napravimo tribinu za srednje školce, osnovnu školu, pričamo o bolestima zavisnosti, a on general, mislim, nema interesovanja. A je li imate dece bolesti za zavisnosti od ovoga? Da, mi radimo sa decom puno. Ja sam bila nedavno u tri škole i bila sam impresionirana kreativnošću, znanjem, interesovanjem mladih ljudi, to su uglavnom gimnazijalci, u tri vrlo respektabilne škole i vrlo neobične škole, jedna od njih je muzička škola, tako. Ta deca su 2,5 sata pričala sa mnom i sa mojom koleginicom. Znači, to su vrlo kreativne i zainteresovane deca o različitim bolestima zavisnosti. Vrlo su informisani, vrlo su zainteresovani, vrlo su spremni da usvaju nove ideje, vrlo su spremni da razmišljaju drugačije. Znači, sad pričamo o događajima koji nisu, jednostavno, su prethodili ovoj traumatičnoj situaciji u kojoj smo se svi našli. Ja sam izašla iz tih učionica oduševljena, mogu vam reći. Dugo nisam radila sa tim uzrastom, obično su to studenti i tako sa osobama sa kojima imam nekako više posla u edukativnom smislu. Hoću da kažem prostu stvar. Ako bismo podukli crtu, to mi je kao sa videoigrama. Su videoigre štetne? Nisu. Ali šta je štetno? Štetno je prekomerno konzumiranje videoigara. Štetno je isto tako zato što videoigre mogu da izazovu nešto što mi zovem aleksitimija, odvajanje od neke realnosti, osjećaj praznine, samoće. Štetno je što izazivaju zavisnost. Štetno je što su one koje su krajnje drastične, recimo, koje su vezane za puku ubijanje, ili što bi rekao da moj poznanik, daj mi nešto da ubijem, pucačina, one mogu da izazovu određenu agresivnost. Ali imate videoigre s druge strane koje su korisne. Multiplayer igre razvijaju takmičarski duh, spacijalno-temporalnu orijentaciju, razvijaju osjećaj zajedništva, konkurencije, razvijaju između ostalog sposobnost brze orijentacije u prostoru. Mi smo odgovorni, šta plasiramo? Da, znači jednostavno nije loše, ali treba imati mere. Mogu samo da ispostavim to razmišljenje da kada ste malo pre rekli bili su đaci, nisu bili roditelji. Mi često sada ovde kada tražimo odgovor za ovu situaciju, kažemo to treba neko da zabrani. Ja to ne razumem, to je daleko od mene. Da li ideja da treba da budemo bolji sa svojim decom, ali i sa samim sobom i zadovoljniji, da treba da naučimo. Mi moramo da idemo, savremenost tehnologija ne može da se isključi. Ali ukoliko bi se upoznali sa tim, ako bi bili sa tim na ti, onda bi mogli pravovremeno da reagujemo i u komunikaciji sa decom, a i eto, i u samoj prilici da razlučimo šta je dobro, a šta ne. Znate kako, UNODC, Organizacija za borbu protiv droga, kao i UNICEF, su izašli sa predlogom da su škole roditeljstva nešto što je potrebno čitavom svetu. Apsolutno. Zato što je najteže stvar na svetu biti roditelj. Znači, svako će pogrešiti, ja sam pogrešila, svi ćemo pogrešiti, to uopšte nije sporno. Samo je pitanje gde ćemo pogrešiti. Znači, mi svi mislimo da smo Bogom dani i da je to super i da treba, ali grešimo. I nije loše pitati, nije loše imati neku vrstu edukacije. Ova traumatična situacija je samo pokazala jedan brutalan, strašan način nešto što postoji, nešto što mi koji se bavimo omladinom znamo, nešto čega smo mi bili svesni. Ako bih vam ja rekla da sam... Evo reći ću vam, ja sam pre 20 godina, znate, bila u situaciji da jedno vrlo eminentno dete bude kod nas na odeljenju, da dođe do neke prilično benevolentnog rasprave i da on, Boga mi, krene fizički da se obračunava sa drugim pacijentom i taj pacijent koji je bio prilično spretniji od njega i tako dalje, ga je fizički stavio na mesto. Obojica su otpušteni zato što je došlo do incidenta i to nije sporno. Ali bilo je nešto u tom dečaku što se nama od početka nije dopalo. Bilo je nečeg, da upotrebim tu opštu rečenicu, zlog. Taj dečko je posle 6 meseci ubio taksistu bez ikakvog razloga. Molim vas, vratite se samo na ovu rečenicu, jer mi nismo smeli to da izgovorimo, nismo hteli da uopšte to izložimo, jer nismo bili upoznati, nismo imali niti primjer, niti adekvatno znanje. Da li dete može da bude... I šta je to što se vama nije dopalo? Ono što se nama nije... Pa pričamo o jednom potpunom nedostatku empatije, zainteresovanosti i brige u drugima, nedostatku prosto jedne visoke samosvesti i također veoma inteligentan momak iz veoma, veoma profesorski ugledne porodice, koji, nažalost, se našao u situaciji da bude među zavisnicima, jer jeste to bio...
I mi smo primetili u njegovom ponašanju određene psihopatološke crte. Nismo stigli ni da ga testiramo, što mi to radimo, znači da uradimo na psihološko testiranje, jer je došlo do incidenta. A on je, nažalost, natrčao na momka koji se bavi kickboksom. I taj momak ga je, kako mi to kažemo, onako kolokvilno stavio na mesto. Vrlo ga je stavio na mesto i on je bio vrlo ljut i vrlo ga je lako stavio na mesto, ali zbog incidenta su obojice bili otpušteni. Jedan i drugi, ne, momak koji je to uradio se izvinjavao, ovaj dečko se nije izvinjavao. I kažemo, počinio je vrlo težak zločin zbog čega je osuđen, bez ikakvog razloga, ubivši taksistu, kom je uzeo minornu sumu novca. Mrtav, hladan. Znači, ja sam to tad videla, znate, mi smo svi to tad videli. Ja uopšte ne govorim, možda smo mi stručnjaci, možda je to, meni je to bila asocijacija nakon ovog događaja koji se, nažalost, svima nama dogodio i bilo bi dobro da smo svega ovog postali svesni, a da se ništa ovako strašno nije dogodilo. Ali se dogodilo i to je užasavajuće. 17 ljudi, to je užas. Ali postoji mogućnost da stručnjaci prepoznaju kada postoji neka psihopatologija. Jel verujete da se sada najveći broj ljudi pita, ako već postoje saznanja, ako postoji način, da li postoji i ideja da nekako to sprovedemo u delo? Da se... A da nas to opet ne vodi u drugu krajnost. Paranoju. Da, da. Dakle, da. Kako naći meru, a razumeti mogućnosti. Ili koliko možete da prozrete? To su dve različite situacije. Znači, ja pričam o situaciji gde je neko bio kod nas, znate, neko je smešten u bolnicu iz određenih razloga. Ma, vi ste rekli u situaciji gde ste videli nešto, neko ponašanje. Ali ste vi videli, to nije prvi put, viđali smo mi različite pacijente koji su ispoljavali određene psihopatološke. U ostalom, znate, među pacijentima koji imaju bolesti i zavisnosti ima nešto više psihopatoloških struktura ličnosti nego u ukupnoj populaciji koja je znatno manja, mislim, 1-2%. A šta da radimo onda sa ovim o čemu smo pričali? To može biti uzročno posledično? Pa, mislim, može biti, naravno. Najveći problem je u tome što, ja zato i kažem, znate, početak vam je, ljudi koji se bave najviše svojim decom su roditelji, to je logično. Onda iza toga bi trebalo da se bave, naravno, ljudi koji rade u školama, obdaništima i slično. Koliko oni zapravo imaju vremena, koliko su oni zapravo edukovani, koliko oni ne mogu da upadnu možda u zabludu da nešto što je drsko ili nevaspitano pomešaju sa nečim što je psihopatološko, naravno. To je vrlo opasno. To ne može da se radi ni generalno. Meni se dopada što se uključilo zaista jedan ogroman broj ljudi koji se bave ovom problematikom daleko više, bolje i značajnije od mene, uključujući od jutro se i društvo psihologa koje je dalo jednu informaciju o tome da se upravo ne prave nekakvi spiskovi po školama i ne stigmatizuju deca po kriterijima. O muku pričate, da nemamo spisak problematične dece. Da, da nemamo problematičnu decu, jer to može izazvati stigmatizaciju. Da, to jeste tačno. Mislim, može izazvati stigmatizaciju. Problem je u tome što smo mi sad zatečeni i sad mi moramo od nečeg da počnemo. Vi i ja možemo da počnemo od svoje dece. Apsolutno. Država će da počne sa one strane za koje ona misli da je najpametnije. Struka će da počne tamo što najbolje ume da zna i radi. Evo, mislim, ono što je najbolji predlog, znači da danas deca uđu u školu zajedno sa svojim roditeljima, da prvo budu destigmatizovane od prostora. A moj mali predlog je da, pošto su deca koja su, nažalost, ubijena, ostala anonimna, sem možda jedne devojčice koja je napravila jedan herojski čin, da bi bilo dobro da ta deca, bez obzira na bol i pravo i zakonsku opravdanost da budu anonimna, na neki način u jednom trenutku izađu iz anonimnosti. Ne samo zato što su žrtve, nego zato što su oni primer koji će druge podsjećati. Znači, ako se po njima nešto dobro nazove, znate, to ostane u sećanju. Mislim da malo današnji deci znači ime Vladislav Ribnikar, ali bi mnogo značilo ako bi se neka škola nazvala po Emi ili ako bi se, znate, mislim da bi to, da bi svaki tragičan primer koji se dogodio i koji je užasan za porodice koje su to imale, nažalost, nesreću da dožive, ta deca mogu da nastave da žive ne kao sinonimi, nego kao nešto, među njima je bilo beskrajno kreativne dece, kao nešto da se prvo nikad ne ponovi, a drugo,
da ostane među nama, mislim da su njihovi vršnjaci time što su danima dolazili i iskazivali svoj pijetet i svoje nedostajanje i svoju tugu, pokazali na najbolji način da je to to. I da nekako bavljenje zločinom ili ljudima koji su izvršili zločinom, ako možemo, ostavimo struci i sudstvu ili već nadležnim organima, a mi da se posvetimo onima koji su živi i da se posvetimo onima koji su nažalost preminuli, ali sa nekom vrstom dostojanstvenog beleženja u našem kolektivnom sećanju. Da ne ostane samo bilo, znate, kao u pesmi Desanke Maksimović. Da, ali sa idejom, rekli ste na početku, mi treba da se bavimo svojom decom. Da, ne da razgovaramo, mi treba da se bavimo. Da se bavimo. Da se bavimo, to je proces. Hoću da vas pitam ovo jednu drugu stvar. Nismo svi isto kapaciteta. Apsolutno, nikoga ne potcenjujem, niti bilo kome dajem privilegiju da bude nešto više, ali prosto nismo kapacitetivni da isto znamo. Naravno. Da li ideja da treba da postoji neki telefon? Da. Da ću ja kao roditelj da okrenem, znate šta, ja ne znam šta u ovoj situaciji. I u nekoj svakodnevnoj. Naravno. Dajte mi neku preporuku. Naravno. Šta ovo ukazuje? Naravno. Šta ovo treba da mi kaže? Da li ovo treba da me zbuni? Naravno. Ili kako tu da priđem? Naravno. I eto, za pre nego što mi odgovorite, sve to samo mi dajte odgovor koliko sati dnevno. Koliko sati dnevno jedno dete sme da gleda u telefon. I da li mislite, znači, ministarka je rekla, dok se ne snađemo, da se ukine. Sa profesorom smo pričali i meni se to dopalo. Da prosto, ukoliko imamo američke primere, da postoji neka vrsta prilagođenog sadržaja, meni je to, kao mami, super. Jer uopšte ne mogu ni sebi, evo sad javno da obećam, da ću ja ispratiti da sada hoću, ali doći trenutak kad neću imati vremena, kad će mi biti lakše da dam telefon, kad neću znati šta dete radi, kad se 20 minuta ovako pretvori u sat i po. I lakše bi mi bilo da postoji neki YouTube ili neki TikTok o kom ja pojma nemam, koji ima neki prilagođen sadržaj, gde neće videti nasilje, sahrane, prostituciju, bilo mučenje životinja. Dakle, te stvari i druga stvar, vam kažem kao roditelj još nešto, pa najtananije stvari ćeš zapravo prvo da potisneš. Ono što te najviše uznemiri. Naravno. Da. Tako da... Ako ste zapamtili koliko sati i da li telefon. Da, izvinite. Znači, da li dati deci telefon sada? Da. Koliko sati? Pa to je pitanje dogovora i njihovih obaveza. Znači, jedan sat ih ubiti neće. To je sigurno. Pitanje je sadržaja na tom telefonu, a ne dužine vremena, mislim. Ali ako je dužina vremena, jedan sat? Pa jedan sat, pa da napravimo pauzu, pa da vidimo šta da radimo. Ali to podrazumeva upravo što je mlada dama rekla. Znači, ne znam da li ću imati dovoljno vremena stalno za to da budem stalno sa svojom decom. Da li ću imati trenutak potrebno mi je i za mene, i za vreme, i za, znači, ja sam živo biće i tako dalje. Bavljanje decom je beskrajno komplikovan, kontinuiran, svakodnevan, odricajući proces. Bilo da su oni vrlo mali ili da su veliki, kao moja ćerka od 30 godina, koja mene pred vašom emisijom isto tako zove sa svojim problemima. Ja ih isto tako preživljavam, baš kao što ih i vi preživljavate sa sigurno mnogo mlađim decom. Znači, šta hoću da vam kažem? Samo odricanje može da ide do nekih granica. Problem je u tome da se nekako dogovorimo kako ćemo da koncipiramo gledanje na telefon, kako ćemo i šta ćemo da gledamo, da probamo da budemo iskreni i da im objasnimo da ima mnogo divnih drugih stvari na tim telefonima. Zato moramo da izađemo u prirodu i da im pokažemo šta je sve drugo lepo, da bismo onda to našli i na telefonu šta je lepo. A na telefonu ima divnih stvari, lepih stvari, ima božanstvenih stvari, ali je priroda i svet oko nas uvek autentičniji zbog ovih nekih čula koje telefon ili laptop ne može da dočara. Zato je priroda sama po sebi lekovita. Ali ste rekli jednu jako, jako važnu činjenicu o kojem bih voljeli da sa vama razgovaramo ponovo, jer mislim da je to ključno. Dakle, like stvara. Stvara. Like stvara. Odmah u mozgu ovako, hup,
i dobijemo ono što bi dobili da konzumiramo kokain. Dobijemo jedan osjećaj zadovoljstva. Ja bih volio da nađemo neku zamenu za to, da i onim roditeljima koji nemaju tu ideju... To je za odrasle i za decu. Jasno, ali postoji jedan ogroman broj stanovništva koji nekako trebamo da im damo neki drugi primer. Kao jedan lajk stvara emociju, kao kad bi... Kao kada biste doživjeli nešto beskrajno prijatno. Znači, kao kada, ne znam, uživate u božanstvenoj hrani, na primjer. Ali sad, znate, to je s jedne strane zadovoljstvo, ali s druge strane, to mi je kao kod gamera. Oni su pod stresom, oni su isto pod dopaminom. Kako pređu level, tako njima poraste dopamin. Ali ako ne pređu level, oni su pod stresom. Mislim, to je jedan gore-dole osjećaj, baš što se tiče gaminga. Što se tiče lajkovanja i sadržaja, problem je u tome da li je neko pasivni posmatrač, a najčešće nije, ili je aktivni učesnik. Ako je aktivni učesnik, to igramo se fejka, znači i igramo se opasnosti, stavljamo sve ono što nije tačno, nećemo staviti ovakvu čašu, stavit ćemo lepu čašu, pa u njoj koktel, pa kišobran, pa mislim, nikad nećemo da slikamo ovo, ili ćemo da slikamo, pa ćemo da napišemo nešto bez veze. Znači, sve je fejk. Nikad nećemo da stavimo zapravo realnost. Nikad niko neće loše nešto staviti o sebi. 100% su isključivo afirmativni sadržaji, jer želimo da dobijemo afirmaciju. Tu afirmaciju i mi stariji i mlađi dobijamo tim lajkovima, idejom da imamo jako puno prijatelja i sve ostalo. Znači, to je apsolutno naučno dokazano. Za to vreme nam se malo topi siva masa u mozgu, mislim, i malo postajemo za nijansu, kako bih vam rekla, ajde da kažem, malo nezainteresovani, da ne upotrebim grublju reč, malo tupavi, pomalo tupavi. Ili malo zatupeli kada je emocija. Ili malo zatupeli. U tome je jednostavno problem, zato što plasiramo ono što čime želimo sebe da prikažemo ili ono što radimo i ono što nam se događa i gde smo putovali, s kim jesmo, u boljim odnosima no što jesmo i živimo za to. Umesto da živimo svoj život, a ništa nije loše u tome ako odemo na Madagaskar da se slikamo sa pingvinima koji nisu na Madagaskaru, razumijete? Znate što je loše? Što zadržavamo privilegiju da ne umemo da prepričamo. Da. Nego samo možemo da pokažemo. Zato je naučno dokazano da današnje generacije, između ostalog, sem što su vrlo manuelno spretne, što se tiče prstiju, su zapravo vrlo trapave. Znači, nisu u stanju da se popnu na drvo, ali su zato u stanju da mnogo brže od nas kucaju. Oni jako precizno mogu da uoče neki detalj na ekranu, ali u suštini njihov način da vam verbalizuju i objasne to što su videli je jako površno, plitko i nedovoljno rečito. Da. Tražit ćemo ovaj priliku da s vama pričamo još u nekoj situaciji. Možemo da vas pozovemo, jer mislim 13:29, molim vas, jer imamo, otvorili smo, znate koliko važnih tema i shvatili da mi u stvari ne znamo ništa o svetu u kom živimo. Kao odrasli, zamislite šta se tek događa. Mislim, mi faktički, po vašim rečima sada, zapravo imamo neki eksperiment sa ljudima koji je davno počeo. Naravno. Koji je davno počeo, mnoga mi sad, nažalost, brutalno vidimo. Da. A sa ovim šta znamo, šta ne znamo, ja bih volio da ova ideja koju smo nekako izložili ovde, da treba da postoji neki telefon gde bi neko ko možda ne zna kako i nije dovoljno stručan, nije dovoljno upoznat ili bi hteo najbolje za sebe i za svoju porodicu, mogao da okrene. Ja sam sigurna da se moje kolege koji se bave podrškom porodici imaju i tu vrstu telefona, ne samo za traumatične porodice, nego da prosto sada može svako da im se javi. Hvala vam puno. Fantastična doktorka Svetlana Vučetić, neurolog, hvala vam na prilici da razgovaramo sa vama i da bolje razumemo stvarnost i živote i nas i naše.